Kako ste mi? Odlično. Odlično. Vi ste pobednički bend za ovu nedelju, odnosno za prošlu. I nagrada vam je bila snimanje spota. Želim da čujem vaše impresije i iskustvo od jučerašnjeg dana. Ko će prvi da krene? Evo, frontman? Može. Mogu ja. Iskreno, bili smo jako zadovoljni. Radili smo dosta dugo i juče, nekih 5-6 sati. Ali si to sve jako lepo izgleda. Tebi je prvo iskustvo sa našim zlim. Tako je. I kako ti se čini? Bilo je malo naporno, iskreno, ali sam zadovoljna. Slobo! Ali sam zadovoljna. I jedva čekam da vidim kako će se da sve izgleda. Dobro, znači očekivanje su ti tako da će da biti spot fenomenalan. Tako. Šta ste sve iskorišavali? Pozorište? Pozorište i ovde u proračici smo na kraju odradili par kadrova. Dobro, vas da čujem. Pa bit će fantazija, definitivno. Znači, zli će to da odradi. Ja mislim da niko ne može bolje od njega čak. Stvari koje smo predložili, on je uvažio, pošto je pesma moj Anđele. Biće tu, znači, verovatno i... Tu nije verovatno, bit će tu i krila Anđela, bit će tu i raznih efekata, ne samo svirke. Biće jako interesantno, pesma je... da kažem, moćna, tako da će i spot definitivno da bude premoćan. Petre? Pa, kad je uspao za sat vremena da napravi onakve spotove, za 6 sati će biti stvarno bomba, sigurno. Juče sav fokus koji je ranije bio rasut na 6 bendova išao na nas. Bilo je i naporno, ali je mnogo sve kompleksnije rađeno, postepenije. Više kadrova, više take-ova. Tako da, isto što je Pera rekao, ako su onako izgledali brzinski spotovi, znači verovatno će ovo biti još bolje. Bilja? Ja zapravo ne znam kakav će biti spot. Mislim, jesmo mi predlagali neke stvari, ali ja sam se potpuno prepustila gospodinu Zlom, koji savršeno radi svoj posao i mislim da će raditi jako dobar spot. Ja verujem u njega i to je to. Meni je bilo zabavno, uopšte mi nije bilo naporno. Mislim da smo možda mi bili naporni timu koji je radio, jer eto, mislim, uvek imamo nešto, pitamo, da kažemo kao i svi umetnici, a oni su savršeno odradili deo svog posao. Ako išta... Ali nismo bili mnogo naporni, malo. Ako išta, bar smo preslušali pesmu jedno 200 puta. Bilja, samo bubicu namestim, molite. Ko sad ti ide preko? Eto, izvini, ideja. Ništa, kažem, ako išta, bar smo preslušali pesmu jedno 200 puta i uvideli, ono, imali smo i želju da je slušamo, iskreno. Nije nam dosadilo uopšte. Znači, potpuno ste zadovoljni, obzirom da ste i posle 200. puta vi želeli još da je slušamo. Da. Dobro, mislim da je tu pun pogodak. A kažite mi, mislite da je ovo dobra motivacija da se pobedi nedeljom? Da je snimanje spota dobra motivacija? Ja lično smatram da jeste, jer ne bismo imali mogućnost da snimimo spot da smo na polju, jer znate sami kako je jedan spot, jedan mix košta i to je ono što ja želim sve ove ljude da podsjetim svaki put, da taj tim koji radi za nas radi ozbiljno svoj posao i da treba jako da poštujemo to što oni rade za nas. Oni rade, u suštini, nama reklamu za ono što mi radimo. Tako da, ja sam jako srećna kada trebam da odradim neki spot i mislim da je to vrlo bitno i deo je našeg ovog posla. To je moje lično mišljenje za njih, ne znam. Dobro, znači očekujete vrlo uspešan spot. Vi ste zadovoljni vašim delom posla, ili jeste? Videla sam da ste se šminkali svi, videla sam tebe je Irma šminkala, jako mi se dopada taj look. Samo odmah isto da naglasim moje baki, znači bako nisam postao nastran i deko nemoj da se oni brinu, znači nisam prešao... To je sve scenska šminka. Da, to je sve scenska šminka, znači nisam postao gej. A i volim da me dodiruje Irma po licu. Jel da? Ne znam, pa ja tebe pitam. Misliš, ja volim da ona mene dira ili ona voli mene da dira? Pa ne znam, ja sam postavila, mislim, ja sam samo konstatovala, sad ne znam da li je to tačno ili nije tačno. Ne znam, ja... Ne znam, ja samo znam da sam sinoć doživao da kažem Kaći, taman sam skinuo šminku i legao da spavam, ono, mnogo mi čudno bilo to u životu, nisam izgovorio. Evo, vidiš sad kako je ženama teško? Kad se vrate sa nastupa, pa dok skinu... Pa radim intervju, nemojte me remetite.
Poješći ti ručak. Poješći mi ručak, da, nema veze. Viš kako je naporno kad žene se vrate s posta, treba skinu šminku. Sad jasno, nije. Da. Znate, baš evo baš, mislim, ako mogu da se našalim, baš mi je objašnjavao jedan Mika, vozač autobusa, kaže, žena po ceo dan, mislim, to je sad šala, nemojte da shvatite ozbiljno, žena po ceo dan čisti, pere, pegla, usisava, sređuje, uređuje, sređuje sebe, sve, i na kraju dođe neko i hoće seks. Pa, znači, stvarno je teško ženama, ja ih razumem potpuno. Na kraj svega i to, znači... Napokon da nas neko razume! Razumem potpuno, sve mi je jasno. Hvala ti, Ilija, na tome. Ali dalje nisam gej, ako razumem. Ne, nisam uopšte rekao da si gej. Ja da se pomerim od njega. Bato, ti si siguran. Ti treba da učiš od njega. Ma, važi, bro. Bato me slušaj, bato me slušaj. Šalim se. Ništa, to je to. Hvala vam. Nadam se da ćete biti zadovoljni spotom i svakako jedva čekamo da se on izmontira, da ga i vi vidite, a takođe i da vidimo vaše reakcije. Mi jedva čekamo. Hvala vam, možete slobodno idete na probu, pošto znam da kasnite.